Ja počemo nilaziti. I gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u minuti 2-3. Kako ti ga je slušao tam? Da nisam put. Ljudi, ovo je pozivno, nećemo ništa nilaziti. Samo ćemo da proširujemo naše selo. Znači... Malo ćemo da proširimo naše selo. Gospodo i gospodo, moramo da... Jao! Završim govor. Završim govor. To je moj prč mali. Mali prč na nos. Jeću taj mali prč. Tetka! Moram da me ne ubiju ljudi moji što me gledaju. To je bratov telefon, šta mene briga za njegov telefon? PK malo. A ti tetka ne znaš šta to znači. Ej! Snimam. Dobre. Daj. What? Możemy. Boli me duh. Ovako puno, šta? What? Tamo duže. Nije. Nisam. Pederu. Pederu. Pedercino. Nemam pojma. Moja. Alo bre! Treba i ovdje bijem. Ma boli dupe me! Snimam. Ne psuj to više. Suvanje jedne. Suvanje. Ću bijem.
Ljudi, Gold Storage nam je četvrti level. Sad će nam budu ovo sve. Proširujemo selo i idemo u shop. Ajde da kupimo štika ili neke topove. Imamo još jedan top da kupimo. Ajde kupiti. Stavit ću ga ovdje gore, on napada gore da štiti. Dobro, kako to dekoracije. Dekoracije, opa. A šta to radi? On je kao za dekoraciju. Kao ono, ulazi. Može, to je torč za dekoraciju. Stavit ćemo neki štit. Au, sine. 5 dana. Možda da stavim na 5 dana, na 10 dana čak. Na 35 dana. Na 35 dana ne mogu da što je to 250 dijamanata. Ljudi, kupit ćemo ovaj za 1 dan, za 5 dana. A gdje još nešto što sam ja kupio? Nisam ga pošteno platio. 4 dana i 23 sata mi traje. A ovaj što sam dobio besplatno mi traje 3 dana i 27 sata. Znači imam 2 štita. I oko mene 7 dana i nekoliko sati nećemo ići da napadaju. Meni ne preporučuješ što sam naravno, neće da preporučuješ. Preporučio sam to u 1 ili 2 puta. I 3. Ja tebe učekam. Nije. Gdje ću? A zašto se preporučujemo u svakom klipu kad... On je vidite zbog kratkog prekida. Sada pričam. Previše. Oh my god! Su dijamante? Zambijama. I 17 dijamanata, 631 emisiji. Ja imam puno dijamanata, brate.
koliko god radim, znate, kad tu ću i da dobijem. Upgrade gold storage do 5. level, a uf, to neću uskoro sigurno. Ja, ali znam da imamo jednu novu igricu. Ne novu igricu, nego jednu igricu. Zombie vs Planet. A ufa! Sada, kad sam ovo vidio, znači vidite, toliko je jeftino ovo. Znači, gledajte, znači, za dijamante uzimate na ove suzice, ovo je ekstra. Ovo će bude jedan dug serijal, znači, vidjet ću koliko ću da snimam. Ovo je serijal, ali vjerovatno ću dugo bude ljudi na mogu kanalu. Pošto gledajte, možemo da kupim. Znači, gledajte, ljudi, skoro 7.000 imamo. Ovdje je to treći. Nećemo tanko još da upgradeamo. Ajde, upgradeat ću. Sad mi je sve do 40 dijamanata! I nisam nakriv što ti snimaš u vremenu kad ja. Šta? Šta je? A Joko kao ja ne snimam. Kad budemo htjeli. Ja ću sad da pročitam. Vidite da to što ti gledali. Retardirani video, vidimo se uskoro. Bye.